tebe gleda me zaspi, razmišlja o svojim problemima, mukama, srećama i šta god, i ti ćeš ostati sam. Znači ćemo krenut, pa ćemo spavamo sad. Eto, neće spavati sam, spavat ćeš sam. Kad ti se osjećala najjače u životu? Sećaš to? Da. Kad si bila najjača u životu? Kad misliš da si bila najjača? Kad sam izgubila bebu. Ne možeš da nađeš neku jačinu u tome? Da se sećaš tog osjećaja možda? I da sad vratiš taj osjećaj jačine i da budeš jaka. Sedi, sedi, ajde, tu si. Sandra pitala kad si bila najjača u životu, rekla sam... Kad si bila najjača u životu, rekla sam kad sam izgubila bebu. Tad sam osjetila snagu žene i... Da, da. I svega. Nekada ili za sad? Sad ovo kad je bilo. Što se tiče ovog... Nemam što dokumentaraš. Što dokumentaraš? Da. Što dokumentaraš? Vratio mi burmu čovjeka koju sam pričala. Dobro, nije sam, razumeš, da mu zbog sve obakle. Pošto ti vraća burmu ako ima problem u braku, koji nema veze s njim? Iako mu ne zna. Jel konta? Nije razumio. Zar nije rekao da mu ne smeta? Prišao napolje, što ti pričaš s njim? Ja kažem, šta, što pričam? Hoćeš pričat s njim? Hoću pričat, što neću pričat? I onda s njim okršaj. I ovaj govori, nemoj da mi prilaziš. I on, što ti njuš tipaš za obraz, ovo ono. On kaže, štipam ja tako, ne znam, i Đoleta, i ovog, i onog. I on kao, hoćeš nastavit kao posle svih uvreda što te neko kao pravi kurvetinom? Kao. Pa to kao što se posveđa za stolom sa mnom i što kao tako reći mi te. I ono, znaš, ono zanimljala, ne znam što da kažem, razumiješ, pogubila, razumiješ, odvratna mi situacija da vidim tu ružnom. Kao, op, kao u džep, kao ode, kao nastave i ode. Ništa, ja odem. Krenem tamo prema novom dijelu, bio otvoren, znaš. Krenem tamo i obezbeđenje dođe i kaže, vrati se, znaš. Ja kažem, hoću samo da pričam s produkcijom i to je to, ništa drugo. On kaže, sad je kasno, nije niko tu, prenijeću im pa da sutra. Ja kažem, molim te, prenesi, meni je život u pitanju ovdje. Samo da, razumiješ, da popričam sa nekim ko je van ovog svega. Da, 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 razumiješ, da, druge strane. Čisto malo samo misli da mi se razbistri i to je to. I ovaj momak kaže, prenijeću ono. I ništa, ja se vratim, najnormalnije se vratim se tamo na trem, sjednem sama i on pravio krugove, kada je ti kao, vrati mi to. Ja kažem, šta? Kao, vrati mi to. A reko, spomin se od mene. I on mene uhvati tu kao za ruke, znaš, tamo onaj čošak. Kao, vrati, znaš, neću reko da vratim. Spomin se, pa nisam ja igračka ovdje. Nisam ja igračka da ti meni skidaš pa vraćaš. Toliko. Ne. Nemoj sad vidjeti. I da ti sad imaš izgubu. Da kažeš, ja nisam gospodina pitan. Konta. Onda sad, konta, on ti bi dao izgubu. A kakav crni izgubor će biti? Ne, nego sve, bilo šta, razume. Zašto ako ti ne smeta? Zašto ako ti bi to ništa nije? Razumeš ono što ti priču? Sad da ti jednom ko. I
I šta te skopao za ruku? Skopao te ovako? Pa ono kao ono za ruku, vrati, vrati, znaš, ono kao će da mi dođe kod tukse. Kao neću, pa ne, ko vrati, ja sam znaš. Dođe sad. Ovaj, ja sam mu sad rekla, pa ne se istripovao da je nešto vidio da je uso iz ormara. I onda smo otešli istripovao me bare. Sam se rekao, sam ti nisam istripovao. Da, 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 dobro, nema, svako što smo i... A rekla sam onom slučajno pomislu što je beš i to, kao ne znam, vidjet ću. Kažem, ono, serš. Da praviš sranje. Da, nema da praviš sranje, rekao. Što da bežeš, rekao i to, kao. Kako ne dunski. Neće, ne bi on nju stavio ono što se ne sipate. Nešto dugo da se to, on nešto. Ko i stavio ono što nije džepi? Možda hemijsku. No, ne imaš. Možda hemijsku, možda. Da. Ne, kao igračka. S jedne i s druge strane. Ali ovo je ono što sam tekla. Ostavim te kad hoću, vratim se kad hoću, ovaj posveđa se sa mnom kad hoće, onda hoće pomirenje kad on hoće. Razumiješ? Što sam ja ovdje? Šta ja sad trebam da radim? A sve smo danas pričali to isto. Da. Kao pošto što mi kaže Darko, da li ti opet si sebe stavila na drugom? Opet drugima ugađaš, a ne ugađaš sebe. A rekla si nam da ćeš gledat sebe. Rekao, upravo si. I jes tako. Ja opet sad razmišljam. Ali nikad nećeš biti načisto dok je ovako sve nečisto, ne možeš biti načisto. Nikad. Ti si ni tamo ni vam. Da. I zato ne možeš da budeš načisto ni tamo ni vam. Nigde si. Znaš, ti neki rizik ili moraš da preduzmeš ili da ne preduzmeš. Zato imaš takve oscilacije i sve. Ne, zato i drugim, eto, razumeš? Znaš, nema. Mi se smijemo, kao sve nama jasno, kao smiju se, kao sve nama jasno. Znaš, te priče, tako to, okej, ja razumijem, svjesna sam da to tako izgleda. Ja bi prva da sam ulozi komentatora tako prokomentarsala. Ko kaže to? Ovi za stolom, kad je bila igra istine, pravi kao što sam komentatora. A dobro, vjerovatno bi ja tako prokomentarsala, neću ljude da osuđuju. Razumiješ? Ne, ja nisam. Svako ima pravo da prošle godine šta želi ovaj. Kao. Ne pada me na pamet. Dole me kurac. Pogotovo ne prijatelja svoga. Znaš, vidi, da ti kažem, ti nisi načisto ni tamo ni vamo. A onda očekuješ da budeš načisto. Da ću ja tebe priča svako da vamo. Znaš, očekuješ budeš načisto s nekim. Vidi, Delila, neke stvari koje ne valjaju, džaba se krpe. Time što krpiš, samo gubiš na jednu ili na drugu stranu. Ne pričam sad o bilo kome, konkretno. Znaš, na jednu ili na drugu stranu, ti krpljenjem i gubljenjem vremena gubiš i jednu i drugu. A bit ćeš onda sam. Najbolje mi da budem sam. Pa nije uvek najbolje biti sam. Najbolje. Znaš, ako mi negde nešto igra, nije mi lepo, budem sam, bit ću, pa što mi boli? Ne mislim sama bez društva i to sad. Ne, mislim na to, znam. Nego ovako. Da budem, razgraničim, pa ako nešto treba da se reši, nek se reši napolje. Da, ali znaš što znači biti sam? Biti sam ne znači produžavati nešto, razumeš? Što nešto nije u redu, vrati mi, uzmi mi. Razumeš, a ne znači, to ne znači biti sam. Ne znači ti biti sam, ali što ti uvijek stavljaju. Kontaš o čemu? Ja sam htjela da promijenim večeras krevet, odmah. Automatski, nego je Viki zauzela sam tijela tu da pređem u krevet. Odmah da pomoći. A nisam ja, znači, balavica. Ti dođeš. Jer to onda deli vidi. Zašto? Jer uvek postoji prostor u tim drugim glavama koje te optužuju kao njemu. Da ti igraš lika. Da si ti sprdaš. Ljubavni život Budimira Trajkovića. Trenutno ide na pauzu. Laku noć. Razumiješ. A ja znam šta je kod tebe u glavi. Meni je sve i to jasno. Ti nigde sigurnost nemaš ni na jednoj strani. Ja znam da je to u tvojoj glavi. Ti su silni nesigurni. I znam da će to tako izgledati. Ja ti verujem to. Pa je to tako, ne izgleda tebi tako? Ma vidi, izgleda. Ali, znaš, nisi ne. Što kaže onaj budalosti, jedno da kad se sedim, pa nisu mi beko, frižider, niko niko ništa ne gada, to seća se. Može sad čuva, joj nemoj mi, Marko. Ja danas govorim, rekao... Ne kupuješ frižider beko. Pa kaže, ne znam šta, Matora, nešto smo hlađenje spominjali.
Ja rekao, pa ni frižider ne može da radi bez hlađenja. Zamisli kad bi u frižider samo gurali, gurali, a da on ne hladil, nešto, sve bi se pokvarilo. Sve. To sam rekla, ja znam. Ne znamo dakle mi frižider hvali na pomoć. Od deda. Nema, kaže, nema garancije. Nije to beko. Tako ti je u životu. Taj. Ali nema tu razmišljenja. Tam te za kukuriku. Znaš, nema to, e to zbog toga. I to kad ste govorili odvojen. Druže, kad nešto ne ide, ne ide. Imaš 17 ljudi da... Razumeš? Nemaš svi da krpi. Da svi krpi. Nema druže, druže, pomasi. A to nešto drugo. Pa ako ne bude bilo tako, da bi dalje. Razumeš? Ja to kako razumijem. Ne bi se, jasno, ne se. To što je bolno. Ne bi se zini da probude. Evo sad ću ti grati. Ja, kaže ja. Gutaj mamu ti jebe. Ti sprdaš mene. Ti sprdaš mene. Pa mi onda, kao, ne smeta mi ništa, pa plačem kod ponije. Sponijem i hranim ga ko mile gro. Ja sam i njemu to rekao. Danas kad slušaju. Jer ako ja hoću prošetam s tobom, eto, možda da budem neki dobar čovjek, pošto da budeš ti žrtva, evo ja ću budem dobar čovjek da šetam s tobom. Budem divan, da kažem, da vidim šta će narod da mi kaže. Ako prošetam, kažem, šta glumiš? Ako ideš tamo vrišti, znaš, i vadiš, ja rekao, ko mile grote, ja objašnjavam Franu u stvari, kažem, vadi ovako, ko mile grote, grizim. Evo, ja sam dobar čovjek da dam ponij, da jedu i plati. Ako taj molim te, rekao, povraćač. Čirko, taj moram te. Ja ne glumiš to, da. Ja ne verujem. I sad zna da je realnost, razumiješ. Tako vraćam ti u moru. Ja sam nijemila. Noš, ne znam što da kažem. Ova ide za mnom, ode on u kuću, ova ide za mnom večer. Recimo da se skloni od mene, da mi više ne prilazi. Ovaj čovjek vrati u Burmu. Ova ide za mnom večer, recimo da se skloni. Jel ti mene čuješ? Reci mu da mi više ne prilazi. Reši svoje probleme! Da! Pa da, pa on gleda sad. A on sad gleda i ide da se to što hoće. Jo. Ma. Razumeš? Pa neće ni on. Pa neće ni on, vjerujem. No dobro, možda ti ide. Prvo, moš da vidi. Pričaj ti. Ali možeš ono, ne moraš. Ko saš? Ne. Ja si isto sam. Pa ja njemu objasnim kako se izbegne. Kažem ja, znači, mi priznaj živ. Živ ne priznaj, dok te ona ne... Živ ne priznaj. Znaš ti to? I onda se desi. Ali ja sam mislio sačekaj da neki dan on za pola sada. Ustoji rekao, a ja ovako to s tobom, ja. Rekao, ne sad. Ti ne znam, ti ne. I onda je prcnio. Onda je posle do kraja vrteo. Ne, zapuši uši. Jes pola sata razlike, bilo od izla. Razumeš? Ali je, možete ne vrti. Ja sam tu duša rekao sve. Kontao sam pitanje. Mi mu kažem, čekaj, da. Živ ne prvi. Napali ga smo pričinu. Živ ne prvi. I oni su bili. Živ. Živ da te peku na ovako. Živ. I on kaže, dobro. I ova kaže, dolazi mi vam potvrdio tvoj brat da te ostane. Mi ne praš puštao iz ovdje. On pokaže mi se da tako natrče. Da predupredim to, ali ne pre. Sad sačekaj malo. A sve ovako priča. Znači, to sam. Ako, razumeo me. Druže, ja sam mislio malo 2-3 dana. Minim. Druže, on je malo mu je bilo pola sata. Kaže, sad ću da vam kažem. Ja reku, ko velim, da kaže, osjećam se slobodno. Osjećam se nadahnuto. Poletno. Oslobođen tereta. Kaže, mi smo, be. I ja ovako. I on vidi da je uzor, kaže, maki šta je? Što mi u mene? Tako ti je ovo. Tako ti je ovo. Jedna čast.
razumeš. Sad čekaj, malo. Čekaj, malo, kao sutru, iću kao ne zbavu solo, kao tu. Ajde da pušim, hoćeš da pušim, hoćeš pušim. Da pušim, ispušila sam. Kome sam stigla. Razumem. Za cijeli život. Aj, ma jesi za kurčinu moju, ti tako počinješ smaca. Koliko godina ti bre, 28 godina? Ti bi si je pošli 35. Ja još nisam počeo 35. Neki ću da ostavim. Mi šefa i stavim, daj ga pušim. Ajmo upušim. Čekaj. Uf, jeste mnogo sebi.